Gdje ste ljudi, dobrodošli u još jednu reakciju na kanal Realna preč. Ovoga puta, s obzirom da smo krenuli sa Slimaneom i da je on onako top što se mene tiče i sviđa mi se njegova muzika i vidim vi je volite i predlažete milion nekih pjesama od njega, ja sam noćas odlučio da vidim gdje je on to počeo, gdje se on to pokazao kao pjevač i kako je postao zapravo validan. Dakle, u ovom klipu gledamo Slimane Nepči, to mu je vjerojatno ime i prezime, jel? Na francuskom The Voice-u 2016. godine. Znači, prije 8 godina. Blind audition. A pjeva od Vita a fleur de toi. Valjda se to tako izgovara. Znam da ima onu pjesmu sa njom Avant toi. Sad ima pjesmu s njom, a tada je pjevao njenu pjesmu da bi se dokazao žiriju. Inače, pretpostavljam da svi znate za talent show The Voice, tačnije muzički talent show. Pa ja ne bih vas puno zadržavao, nego da vidimo kako je to Slimane počeo, jel? I iskreno vam rečem, ne znam što da očekujem, ali ajde da vidimo. Les jours passent mais ça ne compte pas, j'ai tant de mal à vivre. Ivre de ce parfum si différent du tien, pire. Ali ima nekako i dalje ima istu boju glasa, ali djelo je malo nesigurno. Ovdje se osjeća malo nesigurnost. Nije to kao sad onako moćno i to. Čuje se da zna da pjeva, čuje se da je dobar u tome, ali ima malo trevica ga drva, znaš, nije to isto kao sad. Ali ajde vidimo. J'ai compté chaque minute qui me retient à elle, comme si j'étais mon propre prisonnier. J'essaie de t'oublier avec une autre. Ali lijepo, dobro drži tempo, lijepo drži tonalitet, lijepo drži kontrolu. Trebalo bi da u jednom momentu eksplodira i da ih oduva, to koliko se ja razumijem. Zazije, ne znam baš. J'essaie mais rien n'y fait, je ne peux pas, je ne veux pas, je n'y arrive pas. O, kreće, čekamo ga, kreće. Je ne l'aime pas comme toi. O, to je to, tu ih je dobio. Tu bih se i ja okrenuo. Elle a tenté de me consoler. Dobar je, brat, dobar je, nema što. Dobar je. Même si elle n'a pas tes mots ni ton passé, c'est vrai, mais elle n'a pas ton goût pour la fête, pour la nuit, pour les autres. Ali i dalje, brate, znači od samog početka, od kad je počeo da pjeva, toliko dobro manipuliše svojim emocijama. Zapravo ne mislim da manipuliše, to potpuno prirodno izlazi iz njega i baš je, to mu je trademark čak i dan danas. Poslije 8 godina, čoveč. Pour tout ce que je O, brate, ali kad pušti glas, gotovo, sve pada u vodu, brate, kad pušti glas, znaš da je to. O, i kontrola, čeče, na ovu dinamiku, ovakva kontrola tona,
Ček da čujemo ovo još jedno. Elle a ramassé tes pots cassés. Brate! Ovo je ozbiljno, brate, ovo je mnogo ozbiljno, brate. Pogotovo za neiskusnog pjevača, ovo je preozbiljno, brate. Et elle a réglé tout, des impayés, des impostures, des I malo kao prljavo pjeva, osjeća mu se ta prljavština u glasu, ali to top zvuči, jer zvuči onako baš ono, bez ikakve prepravke, bez ikakvog nekakvog nadomješćivanja, bilo čega, baš onako zvuči sirovo, ali predobro zvuči, vrate, potpuno prirodno. tout ce que tu m'as laissé. Elle m'aime comme une folle, elle me connaît par cœur. I opet totalno izgubljen u momentu, brate, totalno izgubljen. Elle me dit je t'aime parfois durant des heures, mais elle Da vidimo, hoće li se četvrta stolica okrenuti. ne sent pas ton odeur, pourquoi je te respire dans ses bras. Hoće, bre! Mislim kako je sišao čovječe, kako je dinamiku i ton spuštio na minimuma, vrat. Doktorski odrađeno, doktorski. Tu je baš pokazao koliki range ima u glasu, brate, baš doktorski odrađeno. I okrenuo je sve 4 stolice, brate. Sve 4 stolice. Kakav kralj, brate, kakav kralj. I opet ovo njegovo, opet ono, samo se nakloni, onako, samo kao hvala, ono, drago mi je da vam se sviđa. Totalno, toliko skromno, brate, toliko prizemno, to mi se zapravo od svega, znači, to što umije da pjeva i da iznese emociju, sve je to super, ali ta njegova skromnost multiplikuje to puta 10, brate. Puta 10 je to vrednije kad vidiš koliko je skroman, brate. Koliko on zapravo misli da može mnogo bolje. Svjesan je on da je dobar, sigurno je svjesan da je dobar, ali misli da uvijek može bolje, brate. To je meni fascinantno kod njega. Brate, kad mu je Zazu stala, razumiješ, kad je Zazu stala da mu aplaudira, mislim, gdje ćeš bolje jebe. Zaz koja je legenda, razumiješ, baš legenda. I standing ovation od publike, vidi ga. A ono, iz fazona kao, fala, kao, ono. Genijalno, brate, obožavam ga zbog ovoga, brate. Baš mi je vrh lik, brate. Ja bi s ovim čovjekom života mislio da pijem kafu, ono, da pričam s njim, čini mi se kao ekstremno prijatna osoba, brate. Vrh. I milo mi je što je ovdje krenuo, što se ovdje odlučio za ovaj korak, da bi danas postao zvijezda kakva jeste. Ljudi, to bi vam bilo to što se tiče ove reakcije. Ako već niste, like, share, subscribe i bačite neki komentar sa predlogom na šta iduće da reagujem i to bi vam bilo to. Hvala što ste gledali i do sljedećeg gledanja. Vidimo se.